Do pre par meseci cena mleka je bila od 20 do 40 dinara. Pa čačkalice, bre, nema da se kupe za 20 dinara ili za 30 dinara. Mi, proizvođači mleka ili seljaci, nemamo bre prava na odmor. Ne Bože da vozimo neki bolji auto da smo kupili. Pa kako je to moguće? Znaš, mi po defaultu treba da budemo izgleda sirotinja. Znaš, to je. A generalno, da je bogat seljak, bila bi bogata i država. Prosta stvar. Do prve litre mleka treba, ja kažem, 2 godine u idealnim uslovima, ali u suštini 3. Teško domaći proda kravu. To je nešto što je najteže, bukvalno ko da ne znam, član familije iz kuće. Ali to je stvarno tako. Ipak je ta krava hranila porodicu, školovala decu. Iz kuće iz koje izađe krava ili se prestanu da se bave proizvodnjom mleka, 3 generacije više neće da radi taj posao. Aj neko uzme, neka radi taj posao. Koji kreće od pola 5, pa se završava u 10 uveče. Svaki Boži dan. I zato kažem, u Srbiji taj posao neće niko da radi. Evo, sad sedimo, sedećemo možda za koju godinu, neće to da se prihvati niko da radi. Ja sam rekao da je sve ove gluposti i ovih 25 godina selo pljačkano i odatle je živjela država Srbija. E, sad je došao kraj. Sad ja lažem, u redu, ali Rafovi ne lažu. I kad razgovaramo, generalno i ono što se dogovorimo se ne ispoštuje. Predlozi se verovatno bace u korpu, svi će oni da pokažu kako oni mnogo bolje znaju i na kraju mi nadrljamo. Malo pa nestane struje, pogotovo što smo sad pitanje šta će biti sad na zimu. Ja ne mogu da objasnim kravi da nema struje. Tako se ne vodi država. To je ono što ja, ovo je što sam izjavljivo, ovde se mi igramo države. I ja mislim da ćemo mi postati mera za idiotluk. Mislim da ćemo biti merna jedinica za idiotizam. Sve je jednostavno, samo ako neko želi da uradi to kako treba. Fascinantno mi je što sam se ja osjećao kao da sam neprijatelj broj 1. Sada smo bukvalno ispretresli i došli smo do kraja i zaključak je, mislim, surov, ali je prosto tako. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vas zamolim da nam ostavite neki share, like, subscribe, da nas preporučite prijateljima, naročito onima koji više ne gledaju televiziju. Takođe, hvala našim sponzorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Ukoliko želite da imate espresso u svojoj kući ili kancelariji, linkovi do Beansa su u opisu podcasta. Naš drugi sponzor je MVP Workshop. Oni kreiraju neka od najnovijih rešenja na blockchain tehnologijama u Beogradu danas, ali ne morate čak biti ni u Beogradu da radite sa njima, možete raditi od kuće, jer su remote first kompanija. Imate i link do njihovog podcasta, takođe sve u opisu, kontaktirajte ih, stalno su u potrazi za novim ljudima, pokrenuli su podcast pa možete i to poslušati. Danas mi je važno veoma ova tema, to je nestašica mleka, svima nam je važno, verujem. Razgovaram danas sa jednim od glavnih sagovornika svih televizijskih emisija koje su bile od avgusta na ovamo sa ovom temom. To je Dejan Trajković. On je jedan od najvećih proizvođača mleka u Srbiji i kada sam pitao prijatelja sa kim bi trebalo da razgovaram, dobio sam tu informaciju da bi bilo najbolje da razgovaram ili sa njim ili sa Sanjom Bugarski iz udruženja govedare stočara. I dobio sam kontakt od Dekija i počeli smo da pričamo i glavni problem je bio taj što u svim TV emisijama nema dovoljno vremena, pa evo, nadam se da u ovom formatu, u ovom podcastu ćemo imati dovoljno vremena da ispričamo barem najveći deo onoga što je važno i kako uopšte do nestašice mleka došlo i zašto smo tu gde jesmo. Uživajte. Dobro mi je došao. Bolje te našao. Pitao sam prijatelja koga da zovem. Prijatelji koji se razumeju u stočarstvo i u proizvodnju mleka, kaže, pozovi popa. Prvo popa. Rekao, što popa? Kaže, da napravite opelo lepo za srpsko stočarstvo. Tako da, rekao, ne, daj mi nekoga ko može lepo da ispriča sve. I onda smo se čuli, ti si rekao, ne može sve da stane u TV emisiju koja te zovu, pa da napravimo malo duži. Ja sam često citirao ono da je
Kažu za Holandiju da je Holandija pakao za poljoprivredu i raj za poljoprivrednike, a Srbija obrnuto, da je Srbija pakao za poljoprivrednike i raj za poljoprivredu. Voleo bih da, često gledao sam i tvoja gostovanja, gostovanje Sanje Bugarski, da je ova nestašica mleka zapravo proizvod 20 godina nebrige o stočarstvu u Srbiji, pa bih voleo da, ako možemo da raščlanimo tih 20 godina, ti si, koliko si 20 godina? Pa 96. je još moj otac krenuo, ali ja sam nažalost bio u... služio na Kosovu godinu dana, tako da sam ja dobro odslužio ovoj državi sve što je mogao da se odslužiš. Bio sam u ratu, pa sam se vratio 99. Bio sam godinu i tri meseca, jel, u vojsci. Bio sam produžetak zbog rata i tako dalje. Tako da sam ja, eto, preživao sve i svašta i kad sam se vratio, onda sam krenuo, generalno, otac je već radio, imali smo proizvodnju mleka i stočarstvo, ušli smo u veliko stočarstvo, tako da preko 25-6 godina koliko se bavimo mi generalno ovim poslom. Wow. Tako da tu istoriju od početka znam generalno kako je bilo, kako je išlo. I sad jeste u tim televizijskim emisijama, imate jako malo vremena, bilo šta kažete, onda se fokusirate samo na određenu stvar. Jer što je trenutno, urgentno jedinu, i trenutno. Da, mora da držite se nečega, jel? Apsolutno je, retka je ovako nešto da može da se porazgovara i da imamo vremena da se, što kažeš, sve to objasni, razjasni, da ljudi shvate generalno. Mnogi to već, mislim, svedoci su mogu da vide u selima kakva je situacija kad prođu, kad se provozaju. Svi smo mi iz negde i iz nekog sela, nismo se svi rodili u Beogradu, jel? Tako da, ili imamo rođake neke ili tako dalje. Mislim, ja sam dole, ali generalno mnogi ljudi kad se okrenu, znaju samo da li prikrivaju, da li zatvaraju oči, meni to nije jasno, pa ne kapiraju da je to sve već... U nekad velikom banatskom selu, moj sestrić je trenutno, je prošle godine bio jedino dete u prvom razredu. Strašno. U Skorenovcu, gde je moja farma, mislim da imaju isto tako jedno dvoje dece u prvi razred. Bilo je neka 4000 stanovnika, danas mislim da ima 850 penzionera do 900, ispod je 1000. Tako da je to strašno koliko su sela ispražnjena. Kada se sračuna cifra, to je jedan autobus dnevno da odlazi iz Srbije. I to se ne vidi na velikim gradovima, a ne vidi se na velikim gradovima zato što veliki gradovi apsorbuju sve. Mali gradovi, ono što ode iz malog grada u veliki ili u inostranstvo, to se isto ne vidi toliko, ali se vidi na selima. Jeste, pravo. Selo je valjda poslednji kapilar, ono, znaš. Pa, realno, ja sam izjavio mnogi i u nekim gostovanjima gde smo imali neku debatu, pa nisu se malo slagali, kao ja sam vrlo direktan i možda malo grub kad pričam neke stvari, ali ja ne volim da pakujem stvari. Znači, nisam političar da pričam i da pakujem ono... Da. Ja govorim suštinu i ono što je fakat činjenica. I ja sam rekao da je sve ove gluposti i ovih 25 godina selo pljačkano i odatle je živjela država Srbija. E, sad je došao kraj. Generalno je došlo. Jer nema više. Nema više šta da pljačkaju, gotovo. To je, mislim, zato i pričamo. Krenuli smo bukvalno od samog početka. Da, jel? Nekad su sela bila puna, proizvodnje su bile pune, ljudi su držali stoku, radili su poljoprivredu, bilo je svega i svačega. To više, boga mi. Zato će sve bude skuplje i skuplja hrana i zato je sve otišlo... Dođe ali svi kažu da je budućnost u hrani. I onda, znaš, pa kao... Generalno jeste. Znaš kao, ali je trenutno ogroman problem doći do te budućnosti, očigledno, kako da ti koji proizvode hranu prežive dovoljno da, da zapravo ostane, da ostanu proizvođači hrane. Mislim, ne možemo uvozimo hranu, ono... Sulude. Pa, nažalost, mi se izgleda baziramo na uvozu. Ja sam dao, sad vidim i komentare, ljudi su se smijali kao sjajna ti je izreka. Ja sam rekao gde počinje Srbija, prestaje logika. Ja sam to znao za neku drugu bližu državu, ali... Jeste, ali očigledno da smo mi ipak ti izgleda glavni. Izgleda smo preuzeli, odmah sam poslao prijatelju koji mi je to uvek slao, tu poruku, rekao, evo, stiglo i za Srbiju ovo što si ti priča. Ja mislim da ćemo mi postati mera za idiotluk.
Mislim da ćemo biti merna jedinica za idiotizam. To je moje mišljenje, jel? Sad nemam tačan podatak, već sam zaboravio, ali mislim da Holandija ima od poljoprivrede budžet za, ja ne znam, 100 puta veći nego naš. A manja su država. Generalno manje imaju plodnog zemljišta nego mi. Od toga smo počeli, od onog raja i pakla. Znači. Od onog raja i pakla. Da, e, bukvalno. Baš si krenuo od prave stvari. Da. Tako da, evo, stočarstvo je ono što je bilo proizvodnja mleka, ovo što se sad sunsi demantovao nas i predsednik, evo, to sam pročitao sad skoro da je izašao u javnost i rekao da ima svega dovoljno u redu. Vidjet ćemo, ja sam rekao ili lažem ja i moje kolege ili lažu oni, nema trećeg u ovoj priči. To stvarno datira još od privatizacije, mogu da kažem, odatle je krenulo, jer sve bih trebalo da se postavi na jedan, bar po mojoj logici, po logici stručnjaka i jakih država, kada sad gledate koje su države jake, vidite da je primarna proizvodnja osnova i da se ona drži pod kontrolom. Primarna proizvodnja u svakoj državi koja je jaka i koja je napredna, drže da sačuvaju i maksimalno vode računa o tome. Zato što se na primarnu proizvodnju, tako je, na primarnu proizvodnju vam se naslanja industrija, fabrike, ljudi, stanovništvo. Sve se vezuje na primarnu proizvodnju. Ako vi nemate primarnu proizvodnju, nemate ništa faktički. Nemate državu, generalno, logično. I zdravlje. Znaš ono kako se kaže, treba da jedeš ono što je jeo tvoj deda. Znaš kao da bi... Pa to je osnova. Mislim, ima sad neki, čujem neki pokret, smanjivaće se krava zato što zagađuju planetu i tako dalje, ali ja mislim da ljudi najviše zagađuju. A to je industrijska priča sa... Tako je. Pa isto ko što je bila industrijska priča, ulje ne valja mast, u stvari mast ne valja, ulje valja, pa se na kraju dokazala nauka da je to suprotno. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, sve se na to svodi. I sad mi krećemo od pre, kad je krenula ta privatizacija famozna, kada su se, nažalost, rasturile naše firme i krenula privatizacija u mlekarstvu. Mi smo nekada imali po podatku ovo što, dobro, jedan, kažemo, staroj Jugi bilo 2 miliona krava, pa smo imali, ja mislim da je samo Srbija imala 1 milion krava. Pre jedno 20 i nešto godina. Dobro. Mi smo sad došli u situaciju da nemamo ni, pa, po nekim podacima kojim smo mi došli, ni 200.000. To je stvarno poražavajuće, ali gledano i meni je logično, jer ova sela okolna, Pančevo, Kovin i ta sela, sve što znam, ja tu ne možete da... Ako nemate nekog jednog farmera u okolini celoj opštini, onda u selima nema po 10 krava, bukvalno. Tako da je to već nekada je bilo svaka druga kuća imala, to svi pričaju, svi znaju. A da, ja se sećam da je u stvari nestabilnost celog sistema poticala toga što je bilo 70 do 100.000 nekih porodica koje su imale ono, 2, 3, 4 krave. Tako je. Pa vidi, koliko se ja sećam, priče mojih očeva i dedova i to je u skorijoj istoriji, ipak je ta krava hranila porodicu, školovala decu. I stvarno su seljaci gledali domaćini kravu kao člana porodice i čuvali. I to je najsporiji proces proizvodnje i to je nekako se ljudi vezuju, jer ona i živi dugo i hrani kuću i retko, mislim, nadovezat ću se kasnije na to, zato što nije nikome bilo jasno kad su bile jeftine i niske cene kako su ljudi to toliko dugo trpeli i tako dalje. Teško, teško domaći proda kravu. To je nešto što je najteže, bukvalno ko da ne znam, član familije ili iz kuće. Ali to je stvarno tako. Ljudi se vežu i rade taj posao i to gledaju tako i onda prosto dođu u situaciju da mora više kad je iscrpljeno sve, to je poslednje što će da uradi. Ali ima jedna studija gde su računali na zapadu i radili su ispitivanje i dokazano i znaju da iz kuće iz koje izađe krava ili se prestanu da se bave proizvodnjom mleka, 3 generacije više neće da radi taj posao. I onda su Nemci, kad je bio krenuo rat u Ukrajini i tako dalje, kad je bila stopirana embargo izvoz i uvoz i kad je nastao problem, jer su im ostale ogromne količine, oni su nenormalno finansirali proizvođače njihove farmere, iz prostog razloga znaju ako ga izgube ne mogu da ga vrate više. E, to smo mi došli u tu situaciju zato što mi više to ne možemo da vratimo. I to je ono
što smo mi upozoravali svih ovih godina i onda se vraćam sad opet od te famozne privatizacije i onoga što država nije vodila računa i nije držala neke zaštitne mere da bi sačuvala primarnu proizvodnju i sela. Nije to samo ja kao proizvođač, nego je bitno su svi proizvođači, da to je opstanak, generalno opstanak sela u Srbiji. I onda je krenuli su, kako je to privatizovano, strani kapital došao. Prvu stvar koju su uradili, sećam se, kad je Safford uzeo Imlek, Suboticu, Zaječar, kako se zove, Zemunsku mlekaru, Nišku mlekaru, to je sve Imlek, mislim Imlek. Imlek je kad je kupio Safford, pa su oni posle preko toga, a Imlek je još plus imao 14 mlekara u sastavu Imleka. Mislim da je bilo 7 proizvodnih i 7 otkupnih centara. Da, da, to 14 kao... bila je u Vršcu jedna. Da, da, specijalizovana za edamac i ja sam radio baš sa Vršcem, za edamac i za gaudu. Da. Znači to je specijalizovana bila mlekara. Da, Vršac nije imao ono kao da se baš zove Vršačka da, mlekara, su, nego je bila mlekara kao mlekara. Radila isključivo sećam dva se, brenda da. Edamac, specijalizovana samo za to. Pa onda u Kraljevu su imali drugi, u Šidu su imali treći pogon, gde su radili, mislim da je onaj Iriški ili ne znam koji već sirevi su tamo da. Rađeni. Tako da su ta mreža kompletno, danas nemate više ni jednu jedinu mlekaru. Ja mislim da se sad i Subotica zatvara, koliko sam ja dobio zadnju informaciju. A za nije Subotica bila poseban brend za sebe? Jeste, ali je kupio i to Imlik. Aha. To je taj ti fondovi koji su... A Sombor je hrvatski... Sombor Dukat. Je Lactalis kupio. To je Dukat bio hrvatski. Tako je. Pa je kupio Lactalis, Nemci su kupili Megle, to jest Kragujevačku i imate ove uzrenjane u Vongrenu. I sad imate ovih manjih mlekarica, to je strani kapital, ali je glavni bio Imlek, kao Salfor što je kupio. I on je zauzeo taj monopolski položaj što je bio i što smo mi nekada izjavljivali 2007. 2008. kada se i Komisija za zaštitu konkurencije umešala u celu tu priču. Smo mi to iznosili u javnost. I onda je krenuo čak sudski spor sa Imlekom. Oborili su im, koliko se sećam, ugovore, pošto su ugovori sa Imlekom bili, ne daj Bože. Obračuni su bili još gori nego obračuni za struju. Žao mi što ti nisam donao jedan obračun za mleko da vidiš. To pismen čovjek jedva može da provali šta ja zamislite sad seljaci, mi seljaci, to treba da tumačimo koja nam je cena mleka. Ali bukvalno je tako. Ko račun za struju? Malo još komplikovaniji. Čovječ. E, takav ti je račun za ovaj... Tako da su, prvo što su radili kad su kupili, su rešavali troškove firme, jel? I pravili su veću dobit i rešavali njihove finansijske probleme tako što su odmah skinuli cenu mleka. To im je bilo prvi osnov. 2007. godine sam ja izašao iz Imleka. Te godine... To kad kažeš izašao iz Imleka, to znači da više im ne nosiš mleko da ti oni otkupljuju. Zbog medijskih mojih izjava, jer sam ja iznosio u javnost istinu i ono što su radili. I onda je to krenulo u lični sukob i ja sam znao da tu nema posla. I onda sam gledao samo da izađem i prešao u drugu mlekaru i su generalno to shvatili lično. I onda su, kako se zove, te godine, kad su bile dodele nagrade, pošto sam ja bio i najveći individualni proizvođač mleka za Imlek, preko 1.300.000-1.400.000 litara, već imam one plakete njihove, sam predavao godišnje mleka. I te godine je vodio Zabućanski, pokojni glumac naš, on je vodio ceo program na tom jezeru i oni su svake godine imali tu feštu i proglašavali te neke proizvođače koji su bili veći i tako dalje. Tada se sećam, zato iznosim te podatke, 1.450.000 litara dnevni ulazi imao Imlek. Tada. Oni su skinuli u momentu 3-4 dinara tada cenu. Kako su preuzeli i kupili Imlek i sve te ostale mlekare, odmah su opalili po proizvođačima, što više, što manje, možda su i više. 5 miliona dnevno malo li je. E, to sam teo da ti kažem. 5 miliona dnevno puta 30 dana, u to vreme, 2007. godine, to bila ogromna para. 150 miliona uzeše za 5 sekundi. Eto ti za 30 uzeše, dana. Uzeše, uštediše, šta god. Da, uštedili u stvari, krenula je. Kako god da gledaš, da, da. A svi su ćutali, generalno, država se nije petljala, nije htjela da rešava te stvari. I tako je to krenulo. Svi su onda, jel, pazite, imate uvek jednog lidera. I onda kad je pukla sledeće godine krize, još dodatno. I sad imate uvek jednog lidera. Uvek imate jednu mlekaru. Uvek imate...
jednog ili dve. A šta je problem bio još dodatni naš, što su te 3-4 mlekare velike, sednu i dogovore se. Kartel. Tako je. I to smo mi tako i nazvali. Kartelsko. Kartelsko monopolsko ponašanje. Mm. I to smo baš bukvalno tako mi, kad je to izneli u javnost, i dalje država nije reagovala na to. Pokušaj je bio, ne mogu da kažem, ja sad sve češljam šta je bilo, pričam ono što je, što se dešavalo, nebitno mi je ko je bio na vlasti, ali tad je bio ministar Dragin. On je bio dosta dugo, ja mislim ne znam koliko godina je ministar, mi smo prve godine s njim vodili bitku, ali je valjda shvatio bio posle godinu dana da, jer mi smo dolazili, davali smo i predloge. Mi možda nismo najpametniji, ali da ne vičemo samo da ne valja, nego smo davali i predloge kako da se neke stvari reše. I on je pokušao, kad je shvatio da smo mi u tom položaju u kom jesmo i kad je antimonopolska komisija se uključila i tako dalje, ali nažalost tu se stvari vrlo brzo završavaju. Neke stvari smo vratili, smo premiju u to vreme, izboksovali smo i uspeli smo neko državno zemljište da malo uredimo taj zakon, da stočari dobijaju to prava preče i tako dalje. Znači, to je tako neka hronologija išla, naša borba sa mlekarama, borba, a polako su se topile proizvodnja mleka, gasila su se lagano domaćinstva, krave su se lagano prodavale, to išlo tako nekim svojim tokom. I dolazimo sad u poslednjih evo ovih 10-15 godina da je to bilo, najteže je bilo ovih proteklih 4 godine. To je baš bilo onako sunovrat, što bi rekli. Ovih poslednjih 4 godine to je već se osetilo, mi smo znali, ja sam pre 4 godine, ja mislim, i dao izjavu, iznosio sam to opet u javnost da mi nemamo dovoljno mleka i u ministarstvu kad god smo išli na pregovore, razgovore kao udruženje, kao proizvođači, kao građani ove države i davali im informacije da mi nemamo, prosto se gase. Mi znamo kolege koji su gasili farme, znamo koliko mi teško živimo i koliko teško radimo i da zabrane uvoz, pošto je bio i veliki uvoz, jer normalno pametne velike države sav višak pošalju u banana države, rasterete se. Ali subvencionišu normalno, subvencionišu, jer im radi cela industrija. Jer sve je to urađeno pametno, na pametan način. Industrija to sve finansira lepo, to vlada kako se drži na tu primarnu proizvodnju i oni da ne bi to uništavali, oni malo to subvencionišu, izvezu kod nas i tako neke države koje nemaju nikakvu strategiju ili niti čuvaju domaće proizvođače, tržište i tako dalje, i to se pusti koliko god treba, jel, uđe i onda naprave potpunu pometnju. I onda su ulazili enormne količine mleka u prahu, uparenog mleka, sireva, po nekim bagatelnim cenama, sumnjivog, opet kažem, porekla, i to ću reći zašto. I kako se zove, mi smo upozoravali prvo da se s tim prekine, zato što se gase, jer ne mogu, jer su to mlekare koristile opet na jedan perfidan način. Navodno, ako nećete da date za te pare mleko, idite, nađite drugog, mi imamo gde da kupimo. To im je bio odgovor. Da. Ne morate, mi imamo gde da kupimo. Oni, mi ćemo uvesti. I to su i radili, generalno. I ti tu nemaš šta. E, zato država generalno treba da stoji između... Upravo to, imaš zato da se iznerviraš. Ako neko može sa svojim subvencijama da dotera mleko u Srbiju i da to mleko bude konkurentnije od tvog koji ga proizvedeš ovde, onda imaš bar da razmišljaš o tome i da te to nervira. Zato smo mi govorili uvijek. Mleko je specifično. Ja se slažem da ne može na svaku robu ili na sve da država određuje cenu. Ali ovo je primarna proizvodnja, najprostija osnova u kojoj mi nikad nismo odlučivali o ceni mleka. Ako ja ne odlučujem, onda mora neko. Da. Onda me mora neko to da čuva. E, tu je nastao taj glavni problem i pljačke i isisavanja para. Jel? Evo ti i dan danas pre par meseci, do pre par meseci cena mleka je bila od 20 do 40 dinara. Pa čačkalice, bre, nema da se kupe za 20 dinara ili za 30 dinara. Orbit žvaki su 60-70 dinara. Mislim, stvarno nema šta da se kupi za 30-40 dinara.
E, toliko košta cena mleka koliko plaća i to puno masnog. Znači, neobranog, kako god. Skuplja voda od toga. Jeste. I ono što je meni bilo fascinantno svih ovih godina, priča sa ministarstvom, sa vladom, fascinantno mi je što sam se ja osjećao kao da sam neprijatelj broj jedan. Znači, kad god dođemo na te sastanke, ne znam, to je od bezobrazluga, arogancije do mislim, ja to čak ne mogu ni da opišem kako to izgleda. Možda nisi baš broj jedan, ali... Pa, možda, ali broj dva. Dobro. A uopšte nisam shvatali. Zašto sam hteo ceo ovaj uvod? Ceo ovaj uvod sam hteo zato što iz svih vaših trenutnog gostovanja provejava jedna ista priča koja se meni dopada, ali nije bila dovoljno apostrofirana, a to je kada mleka nema u rafovima, tad je suviše kasno se priča o tome. Baš tako. To je sad, da, to je sad kasno. Jer, ono što smo mi objašnjavali, da objasnim slušaocima, gledaocima, do prve litre mleka treba, ja kažem, 2 godine u idealnim uslovima, ali u suštini 3. Mm-hmm. Jer krava dok oteli tele, 9 meseci. Kad ga oteli, čekate 14 meseci. Sa 14 meseci se prvi put osemenjava, mm-hmm. Kad ostane steona, čekate još 9 meseci. I onda tek dolazi kada se oteli prva litra mlijeka. To je proces koji traje godinama. Da. I to je problem, jer kad se primetila nestašica, tu je kraj. Mi to ne možda vratimo više. Da. Ja sam i rekao, i sad što sam izjavljivo, jedini način ove vlade jeste da uvezu mlijeko, što i oni upravo su bili posle toga objavili da će iz Češke i Poljske da uvoze mlijeko prahu. Ja sam to i rekao generalno. Ali su čak i oni to posle objavili. Da. A kao sve je u redu, imamo svega koliko god treba. Mislim, najveća je sramota... U jednom trenutku kažu ima svega, onda za 3 dana uzmu i zabrane izvoz mlijeka. Da. Pa što kao... Zašto? Znaš, sve je apsurd. Sve je nelogično što se radi. I sad ja lažem. U redu. Ali rafovi ne lažu. Tako da, to je meni fascinantno da ljude koje mi plaćamo... Mm-hmm. Mi ih plaćamo da rade taj posao i to ja kad im kažem to ih jako boli, ali to im svaki put napomenem da oni tu sede i da su plaćeni da rade baš taj posao. Oni nemaju prava generalno da kritikuju, jer oni imaju vlast u svojim rukama. Oni moraju da rešavaju naše kritike, a ne oni da kritikuju. To oni nemaju pravo. Ja kad budem imao vlast, ja nemam prava da kritikujem. Ja imam prava da rešavam. U stvari, moja je obaveza da rešavam stvari. I tu uvijek ulazimo u taj sukup. Jel, ne znam čemu nas smatraju, to ja i dan danas ne mogu da shvatim. Mi treba da sarađujemo, oni treba da shvate šta se dešava i oni treba to da rešavaju. Čak treba i ranije da rešavaju, ako ne znaju, čak i ako je neko politički ministar, politička funkcija, abre stavi bar savjetnike koji će da te savjetuju kako treba i da rešavate probleme. Mislim, nisam ni ja najpametniji na ovom svijetu, ali znam koga treba da pitam ako nešto ne znam. To je osnova. I onda imamo godinama to nerazumevanje, da tako to nazovem. Mm-hmm. Probleme da uopšte neće da... I kad razgovaramo, generalno i ono što se dogovorimo se ne ispoštuje. I ovaj kukuruz što su obećali ljudima da će da daju ko nema... zemljišta, to je bilo pre mjeseci i po dana, dva, kad smo bili, kad je mm-hmm. bilo prosipanje u mačvi, mlijeka i tako dalje. Zbog suše su obećali da će da daju svima ko nema državno zemljište određenu količinu kukuruza iz robnih rezervi i to su slagali, mada nisu trepnule. I do kraja apsolutno nema ništa toga. Evo sad je žetva. Pa da, ali to su trebali već ljudima da daju. Jo? Pa smo tražili naftu koja je regresirana svugde u svetu za poljoprivredu, da i mi dobijemo neke, da se država odrekne akciza ili tako dalje. Mm-hmm. Međutim, ni to, apsolutno ništa nije urađeno po tom pitanju, ne žele. Ajde da pričamo o tome. Dakle, često se priča kao koja je otkupna cena. Međutim, u vašem biznisu, koji je svakodnevan, sve živo utiče na cenu. Tako to je. Ima, i onda često kao nije rešenje samo cena od 100 dinara, nego veoma je važno da se objasni... Kompleksno je pitanje, bravo. Koji koncept je sa gorivom, koji koncept sa đubrivom, koje nisi pomenuo, ali isto ogromno, hrana i tek onda otkupna cena.
Pa kako to funkcioniš? Ajde, onako ću ja brzo da ispričam. Ja imam farmu. I ja imam 300 grla goveda na farmi. Ja za njih moram da pripremim hranu za celu godinu. To znači 2500 tona silaže, 500 ili 1000 tona senaže, koncentrata otprilike 50 puta 600 tona koncentrata ide i mora da spremite sena, slame i ostalih kabastih delova po 400-500 tona. I to vam je lager za celu godinu koji morate da imate na stanju da bi prehranili jednu farmu. To su zarobljeni novci, to je zarobljeno sve. I sad, ja moram da uložim prvo novac u repromaterijal, da posejete, da spremite, pa onda da zarobim novac, da pretvorim to sve u hranu. To traje 2 godine, opet. I to je proces koji traje. I zato se svugde u svetu to subvencioniše, zato što proizvodnja mleka nije profitabilna. Generalno je ili nisko profitabilna, a sve skup. Ja ću vam dam jedan samo glup primer, prost. Niko u Srbiji, sem sada, kad su neki preko prosperitata ili preko nekih subvencija stranih dobili, kupili, uspeli da kupe moji kolege kombajn nov za silažu. Inače, nikada, ja ne znam jednoga, za 25-30 godina, ne računajući PKB ili neki raniji PIK koji su kupili firme koje se bave i drugim poslovima, nijedan od nas, individualni proizvođač, farmer, nije kupio kombajn za silažu. Nov. Znači da smo mi totalno u fijasku već 30 godina. Sad kad bi ovaj protest poljoprivrednika, onda je bilo kao, vidite kako svi voze nove traktore na protestu. Bila je subvencija za traktor i ljudi su stvarno kupovali, ali su oni zadužili za to. Ali pola toga je zaduženo. Svi na kredit, svi na recku, svi na crtu, pa svi gutaju knedle. Ima frka, da. Mislim, treba čovjek da se... Pa, to je postalo u Srbiji vrlo interesantno. Znači, mi, proizvođači mleka ili seljaci, nemamo prava na odmor. Ne Bože da vozimo neki bolji auto da smo kupili. Pa kako je to moguće? Znači, mi po defaultu treba da budemo izgleda sirotinja. Znači, to je... A generalno, da je bogat seljak, da bi bogata i država. Prosta stvar. I to je... Tu je tačka. I sada dolazimo do te priče, mislim, ovo sa vladom i sa državom, da mi uopšte nemamo nikakvu saradnju. Mi imamo priče, eto, od nas primjera di reda, očigledno, ja to sad tako mogu da rezonujem, i isprate nas i puj pike ništa ne važi, kao da nismo ni bili, kao da nismo mi, ok, možda nismo mi najpametniji, jer smo dali neke predloge, predlozi se verovatno bace u korpu, svi će oni da pokažu kako oni mnogo bolje znaju i na kraju mi nadrljamo. Tako da sam se svega i svačega nagledao. Ima dosta mesta gde se bore ignorisanjem. Proti bilo kakvog sukoba se oni bore ignorisanjem. Kao saslušaju, ispoštuju razgovor i posle toga ništa. Da, i najcrnije je što posle se izađe u javnost i demantuje se sve to. Kao, ma ne. Kao problem? Ne. Mi problem? Ma jak. Pa čak ja mislim... To je neverovatno, prosto. Ja mislim da čak da nisam vidio ljudski demanti odavno. Više, zatrpa se nekim novim problemom, onaj prethodni. Da, da, znaš, tako da. Dobro, bilo je demanta. Ja kažem, ja sam sad, skoro je bilo da ima svega, da ne mora da brinemo i tako dalje. Mislim, u redu. Ali definitivno proizvodnje u Srbiji nema. I to sad, drugi deo problema, ono što sam počeo da pričam, jeste da su ostala staračka domaćinstva po Srbiji. Mladi su otišli, ko je studirao u Beograd, taj ostao i da radi. Prosto se niko ne vraća u selo. Ja sam ja neke i u ministarstvu i vladama upoznao koji su sa juga. I onda kada su branili te jadne mlekare kojima smo mitali da skupljamo prilog da prežive, kada izađemo posle toga i pošto čujem da priča južnjačke, pitam odakle si prijatelj. Kaže on iz Leskovca. Rekao, super, a što se ne vratiš dole onda da živiš od tog rada koji ti tvrdiš da je sjajan i da je nama odlično? Što ne vratiš se, jel imaš porodicu dole, imaš nekoga? Mislim, kako vas nije sramota da pričate tako? Ja da imam nekog koji je u vladi, ja ga ne bi primio majke mi u dvorište. Tako da ti pričaš nešto, da uništavaš. Prvo su uništili taj generalno, baš je bio Leskovčanin, ja mislim, i dole Vranjanci i tako dalje. Dobre, ljudi, ili vidite vi dole, vidite koja je situacija. I onda braniš neke glupe stavove ovde u ministri. Ja to ne mogu da shvatim. To moj mozak ne može da shvatim. I to je neverovatno.
Zašta? Ja se pitam. Zbog jedne plate ili zbog čega? Da ćutimo, da trpimo, da sve propada? Ili što je rekla, opet našu, moram da citiram našu glumicu dragu, Tanju Bošković, što je rekla, zbog mizernih zadnjica sve propada. I to je živa istina. I to ne mogu da shvatim ljudi koji su bukvalno iz tih krajeva sa sela da pričaju. Kažem, dobro, studirao si ovde, pa vrati se nazad, pa radi kad je tako lepo, kad je tako super na selu. Što su vam sela prazna? Ne daj Bože, kraj Pirot i dole, kad se provozam, ima po dva stanovnika u selu. I to sam gledao. A Pirot opet poznat po pirotskom siru. Ja ne znam šta će biti dole, da li to sad i više i radi. Ali to je stvarno... Mislim, sve smo uništili, sve što je bilo dobro. To je činjenica, to svako ko je iz malo južnijih krajeva to vidi i ljudi vidi koji... Vidi se i u Vojvodini, nije ni u Vojvodina ostala... Pa, još se Vojvodina, evo sad, mogu da kažem, ovo je najviše pretrpela Lakše Srbija. Lakše se vidi da. Praznina u Vojvodini, do duše. Možda da, ne ali, propalost toliko. Ova situacija sa mlekom je generalno prvo potrefila i najteže pala južni deo Srbije, da kažem. Jer tu su bila ta staračka domaćinstva, tu su, oni se po defaultu lagano gase. I to su ona domaćinstva koja je po dve, tri krave. Jeste. I oni su mnogo lakše, kad je već došlo do kraja, lakše prodati 5 nego 300. Znači, ja da pređem na neki drugi posao i da batalim ovu moju proizvodnju, da prodam 300 grla goveda na klanje, da ih oteram, to je ipak proces koji treba da traje. Mi smo i debelo zaduženi i sad ovi ljudi koji nisu bili zaduženi, domaćini, znaš, oni iz pet krava koji se grčevito borio, tamo koji je prekipalo, taj to preseko i prodao je pet krava i otišao na klanje. Masovno se klalo od februara, marta, meseca do jula. To je bilo masovno. Samo su se vozile krave na klanje. Krave na klanje. Ajme reći okvir, znači može bukvalno da bude tvoja procena. Znači imamo domaćinstva sa 2 do 5 krava, imamo farmere sa 50 do 300 krava kao što si ti, imamo Imlek PKB, sad ja to tačno ne znam kod koga su krave od njih, da li su još uvijek u PKB-u ili su u Imleku, ali otprilike koja je struktura otprilike količinski, koliko ima kakvih farmi? Mislim da je najviše nosila Srbija. Ali to su bila ta usitnjena mala domaćinstva. Ne mislim geografski, nego koliko procentualno su ti koji imaju 2-3, koliko ima veliki... Najviše ima 2-3, mislim da je 70% 2-3 krave. 70%. Do 5, da. A 30 je... I to je bukvalno u svakom trenutku može nema, da odustane. Da, nema mnogo, čak možda i veći broj. Možda i veći. Jer ja farmere sve po Vojvodini uglavnom i poznajem. Koji je prosek tu broja grla? Pa sad imam, sada ne lupam cifru, ali tu nekih srednjih kategorija kao što je moja farma, ima i malo većih u individualnoj proizvodnji gazdinstva, ima po Vojvodini vrlo lepih farmica koje su se, ali to je taj nekih... Koji to red veličine? Najmanje nas ima koji smo u toj veličini oko... 100 do 250-300 krava u proizvodnji pričam. To je nekih 200 do 400 grla goveda, 500. To je, to je, nas je tu u Vojvodini ima, tu u Srbiji možda to je na jednu ruku da nabrojimo jedne, dve, tri farme, ali uglavnom i po Vojvodini ima u ovaj deo, severni deo Srbije, kako god, ali... Ni to nema mnogo. Možda nas ima 20-ak, 30-ak, nikad nisam brojao. A koje su najveće farme? Pa to su uglavnom ove društvene nekadašnje farme koje su okupile raznorazne firme. Generalno, mada su mnogi i pogašene. El PKB je najveći? PKB je najveći, ali to sad... Je, to je kraj. Sad, tako? Da, nema tu više, to je kraj. Tu je pogašeno, ugasili su, ja mislim, već 4-5 farme, ostalo je još 2. Ja sam čuo da su oni prepolovili isto ceo svoj fond. Da. Ostalo je, možda im, ako su imali 7, možda im je ostalo 3 ili 4 farme koje rade, koje se gase polako. Tako da, PKB kao PKB je prodat, razbijen u param parčad, Imlek je bio nekad PKB, i PKB je napravio Imlek i Flikom, i sve je PKB napravio, na kraju su to odvojili i prodali. Tako da, to je ta čuvena privatizacija, pametna naša.
I PKB je ostao da se bavi samo isključivo stočarstvom, ali to kako su privatizovali, sigurno neće da rade u gubitak. To niko nije blesav ko dođe sa zapada da radi sa gubitkom. Tako da je to pitanje da će to biti do nove godine živo. Mm. To ćemo vidjeti. Mislim, ovo znam da su se pogasile farme i Jabučki rit i ne znam kako se već zovu, Partizanski prelaz i tako dalje. Mislim da su ostale, kažem, tri ili četiri koje još funkcionišu, koje se prazne lagano. Mislim, tu je bilo toliko goveda da to nije ni moglo preko noći. Pa da. To oni već rade uveliko, to se radi već par mjeseci unazad. Da, se gasi. Sam to tako da PKB više kraj. 7-8 hiljada su sad na četiri, recimo. Da. Neće biti ni do nove godine ako bude dve. Ja mislim da će ostaviti samo jednu farmu. Uh-huh. Ovu zadnju što je renovirana, napravljena nova, i to će ostati. I to je pitanje poslije kako će se s njom završiti. A sa druge strane imamo one mala domaćinstva koja bukvalno, to je druga stvar koju sam čuo, da ljudi prodaju krave na kupujem prodajem. A ima. Svugde ih ima, da. I na Fejsu ima svugde kako ljudi prodaje, da. Mislim, gledaju na razne način kako da se reši tog posla. Tako da je to, nažalost, ta naša crna sudbina. E sad, ono što je najcrnije, to ne može da se vrati i da dođe bilo koji neko pametan da dođe, da se desi. Mm-hmm. Mada ne vidim ko bi mogao, ali i da se desi, kažem. Dobro. Hipotetički sad mora da pričamo. I neko ko hoće, ko ima volje i ko ima petlje, da tako to nazovem. Ja ne verujem da će uspjeti što da uradi u narednih 5 godina. Projekcija je nekih 10-15 godina da vrate nešto u normalu. To je proces koji će da traje. Tako da, teška će situacija biti. Dolazimo u oktobar i novembar gde je još veća potrošnja mlijeka. Pa da, ti pričaš da krave samo idu dole. Da, ali potrošnja, kupovna potrošnja. To, a sve vrijeme pad. A sve manje i manje stoke, tako da krenuli su oni da podižu cenu mlijeka, to je, pritiskamo mi to non stop, ali to je sve dinar 2,5, a mi smo davno u gubitku. To je trebalo da se digne ono što smo mi predlagali odmah duplo tada, i sad bi trebalo još toliko da je išlo nekim normalnim redosledom. Mm-hmm. Međutim, to njih nije apsolutno interesovalo dok nisu došle u situaciju da mlekare su bile u julu i augustu, zašto smo mi znali da će biti nestašice. U julu i augustu su mlekare bile bez ikakvih zaliha u hladnjačama. To se nikada nije desilo od kad se radi ovaj posao. Znači, jul i august, to su dva meseca gde se mleko najmanje troši, da je potrošnja na minimumu, i tada mlekare prave zalihe. Kad kreće škola, i oktobar kad kreću fakulteti, kad kreće bukvalno najveće potražnje za mlekom i mlečnim proizvodima, tada se prazne magacine. A oni su ušli bukvalno bez, ja ne znam, kilo sira u septembar mjesec. Mi smo znali da će biti kolaps ili već to trajalo. Mi smo imali te informacije generalno. Zato smo i mi rekli, i pride što smo znali, znam dosta kolega, baš ako smo već spomenjali Vršački deo, pa taj Vršački deo, sve kolege s kojima sam ja radio, više niko ne drži kravu. Svi oni što su bili na spisku, sada uzmete iz Vršačke mlekare nekadašnje spiskove prvih 10 najvećih proizvođača, nijedan više nema, nijedan papak. To je sve prodato. To je sve otišlo na klanje. Ljudi su batalili taj posao davno. Ko je bio pametniji, možda i predvideo neke stvari, pa se izvuku iz tog posla, nije to više da radi. Tako da je taj kraj potpuno devastiran što se toga tiče. I onda je ostao ovaj moment kada se dešava sve veća i veća nestašica, i oni sad pokušavaju sa podizanjem cena. Uh-huh. I jedino ono što sam opet pričao, oni sada, samo da zadrže ovo što je ostalo, mora da dignu cenu preko 100 dinara proizvođačima. Uh-huh. I samo da se ne osipa više. A posle da vide šta će dalje da rade. Da se zakrpe rupe trenutno. Trenutno da se zaustave osipanje i klanje krava. E sad šta će posle da bude, kažem, to treba neko da dođe sa pameću i sa petljom velikom da odradi. A sad hoću da proširimo priču na kompletno stočarstvo. Rešenje sa cenom mleka samo vama odgovara. Ok, možda malo i ljudima koji drže ovce i dobro.
Kako misliš samo nama? U smislu one ostale stvari kao što su cene đubriva, kao što su cene hrane, cene goriva i ostalo, one utiču na cijelo stočarstvo. Tako i sad ako možeš samo malo... To sve ulazi u cenu. Samo malo ako možeš da mi raširiš priču na cijelo stočarstvo. Pa mi smo konzumenti i potrošači svega. Jedna farma radi kompletno ratarstvo, znači mi imamo pride sve mehanizacije što vam je opravdano potrebna za obradu zemlje, imate i specijalne mašine koje su za pripremu hrane. Znači mi obuhvatamo apsolutno svu vrstu mehanizacije. Pride toga imate ratarskog dela gde je đubrivo, gorivo, seme, zaštita, sve što mi moramo da isfinansiramo. Imate ovaj drugi deo sad, pa što se tiče stočarstva. Mi smo jednom nabrajali, nismo ni došli do kraja koliko je firmi vezano za jednu farmu. To je preko 100 firmi. To je od higijene, zaštite, papira, dobavljača, semena, dobavljača imate milion. Znači sad evo, samo vam nabrajam hrane, fabrike stočne hrane, raznih rezervnih delova, pošto mi kompleksno je. To mi imamo, ja ne znam, imam preko 50 mašina različitih koje su, ne znam koliko stavki delova imaju na sebi. I sve vi to kad saberete... U kući crkno jedna mesečno mogu zamisliti kako hiljade, na farmi. Da, hiljade i hiljade delova raznoraznih koje su vam potrebne. Ulja, maziva, nafte. A je što mi potrošimo naftu za ratarstvo. Mi imamo svakodnevne troškove nafte za hranjenje grla. Znači mi malte ne po ceo dan celo prepodne hranite grla, a posle podne čistite stajnjak. Pošto imamo onu drugu stranu medalje, morate očistiti stajnjak da ga izlagerujete, da ga prebacite i tako dalje. Tako da za jednu farmu jako, jako, jako puno preduzeća je vezano i jako smo veliki potrošači svega. E sad da se vratimo onda na ratarski deo, da ide đubrivo, da nas optrećuje velika cena đubriva, velika cena nafte, velika cena odmah ide i zaštite i semena. I to vam je strana medalja, jer taj novac koji mi damo i sačekamo da rodi, kako rodi, to je pitanje da li je suša ili nije suša. Vi to posle izlagerujete, sav taj kapital spremite u hranu i stavite godinu dana, zarobite i tu pare generalno. Znači mi moramo da duplo maltene isfinansiramo celu proizvodnju, pa onda ta proizvodnja koju smo isfinansirali da pripremimo da stoji još godinu dana. Mi smo dve godine zarobljeni. I to su enormna sredstva, enormne pare. Da. Vi da to uradite i onda plus imate ove tekuće svakodnevne. Od nafte, higijene, raznoraznih sredstva za zaštitu, za pranje sistema, za zaštitu imena, lekova brdo, od hormona do antibiotika, do lečenja. To vam je ko jedno selo. To stalno se nešto dešava. Pa, mislim, ulja, maziva i tako dalje, raznih motora, opreme za mužu, mislim, za koji god segment, građevinskih materijala, za koji god segment da se uvodite. Metalne industrije. Mi sve kupujemo, nama za sve treba nešto. Sve je vezano, da li objekti, da li građa, da li malter, da li cigla, pa sve. Apsolutno sve kupujemo. Kad kaže oprema za mužu, sad razmišljam o tome, najavljene su i restrikcije struje. Vi imate i one neke vaše... Znam da imate nešto gde se stavlja mleko da se hladi. Kako se on zove? Laktofriz, da. Imate vi backup za restrikcije? E, dobro, to je isto dobro pitanje, jedno odlično pitanje. Nekada je Elektrovojvodina bila dužna i morala da garantuje snabdevanje pogotovo proizvođačima i nekim strukturama koje ne sme da ostanu bez struje, kao što smo i mi. Tako mi, ja ne mogu da objasnim kravi da nema struje i da ne može se pomoze danas, jel? Nećemo da je prebacimo za sutra. Pokušali smo da im damo da čitaju novine. Ono stara ciganska priča, tamo smo i naučili da ne jede, a ona crkla. Tako da mi smo doživeli to da je na kraju da su nas prebacili u neke, kako ja sam u komercijalnu potrošnju, više mi Elektrovojvodina apsolutno ništa ne garantuje i uopšte ih ne interesuje da ću da imam struju ili neću više da imam struju. Opet kažem, to je ta briga. Mislim, za koji god segment se uvatimo, imamo problem. On je true. Apsolutno ih ne interesuje.
To je nevjerovatno. Ja ne znam koji samo interesuje. Sem njihovih, što je rekla Tana Bošković, mizernih stvari, ja ne znam apsolutno šta ih zanima više. Tako da i taj segment smo izgubili, više nemamo ništa garantovano i onda jurimo da kupimo agregate, da imamo u slučaju nestanka struje, mlijeko kad se pomuze sa 36, vi morate momentalno da ga ohladite na 3,2 ili 3,6 temperaturu na 3,6 stepeni i dok ne dođe, oni su u prohromskim sudovima, to su ti laktofrizi potpuno zatvoreni, mlijeko je jako specifično, mora posebne, poseban lager, dolazi kamioni, odlače, ali vi to morate čuvati opet ceo dan i noć do ujutru, jel? Uvijek imate 12 sati mlijeka u laktofrizu. Kod vas u, da. U skladištu. Tako je. Tako da morate da se snađete, jer nemate nikakve garancije, a sad malo pa nestane struje, pogotovo što smo za, sad pitanje šta će biti sad na zimu, mi svi mora se pripremimo za to. Da u slučaju nestanka struje opet za taj agregat opet treba nafta i tako. Opet se vraćamo na to. Opet mora sipamo, ali je to daleko veća potrošnja kad vi se preko agregata koristite, a to nisu mali agregati. To su agregati, ja ne vjerujem da ni jedan malo ozbiljniji farmer nije ispod 15-20 kW. Malo, samo da ima 10 kravica. Tako da, apsolutno, za šta god se uvatimo, to je problem. I to je trošak, i to je nešto što sve utiče na tu cenu mlijeka. I onda kao cena mlijeka 100 dinara, bože, 100 dinara. Aj neko uzme, neka radi taj posao. Koji kreće od pola, pet, pa se završava u 10 uveče. Svaki boži dan. Da, i često ima ono kao, ako hoćeš da podržiš, kao idi na selo, kupi od seljaka mlijeko i ostalo. Ja sam stalno u fazonu, taj seljak ima svakog dana proizvodnju mlijeka, on mora sebi da obezbedi mora. Tu prodaju, ne može on da računa kad ćeš ti da se rešiš da dođeš kod njega da kupiš mlijeko, mislim. Tako da to jeste, ali ja kada sam bio na sajmu u Utrehtu, ono treba snimiti i vidjeti kako se ljudi ophode. Pogledajte i u Švajcarskoj kad sam bio isto, dok smo išli na sajmove, pa gledam koliko se vodi računa tamo o proizvođačima. To je, ja sam bio fasciniran. Znači, oni imaju prednost bukvalno u mnogim stvarima. Vodi se računa. Pored banke vam krave pasa u Švajcarskoj bez problema. Znači, toliko je. Jeste sve tu uređeno. Ljubičasti kraj. Tako je. I sve je to, oni su stvarno građani prvog reda, što bi rekli, a mi smo petog. I zato im je i tako. A kako je neposrednom okruženju? Kako je Mađarska, kako je Rumunija? Pa ja sad sam krenuo od Holandije zato što je Holandija, mislim da Holandija ima 2 miliona krava u proizvodnji. Čovječ. Tako mala zemlja. I na tom sajmu to je stvarno fascinantno vidjeti. To treba snimiti, pustiti. Kako se, i šta se dešava. Bili su protesti jednom kad sam ja gledao. Najmanje je bilo proizvođača, najviše je bilo građana. Što je meni bilo svaka čast. Znači, građani su izašli da podrže proizvođače. Njihove proizvođače. I tipa, ako je bilo 20-30% proizvođača koji su izašli sa kravama ili sa mašinama, priključio im se narod. I tamo moraju ministri da vode računa o svojima. Tu nema igranja. Da zaštite. E, dok ne prođe kod nas, ja se nadam da ćemo onu staru našu nekomši crkve krava da prevaziđemo više jednu za svakda i da se držimo i da shvatimo da jedni bez drugih ne možemo. I da apsolutno mora da shvate građani da ako ne bude nas, seljaka ili proizvođača, kako god, bilo čega, mlijeka, mesa, jer mi smo inače i proizvođači mesa, ne samo mlijeka, i povrtara i voćara, da će oni prvi ući u problem. Ćemo mi postati klasična država, da ne kažem, proste najemne radne snage. Da radimo po fabrikama stranim za 300-400 eura, 500 koliko nam udele i to ti je, što ti je. Da nam se uveze tuđa proizvedena hrana da pojedemo i da platimo. Baš tako. Ali, sad ćete da vidite, vi više nećete da diktirate to na druga strana medalje. I građani da su se bunili, ok, skupo mleko, ok, nas evo neće biti. E sad ćemo da vidimo kad vam doteraju od preko koliko ćete da platite. I da će neko da vas pita koliko košta i da ćete moći da utičete na to koliko to košta. Da li ćemo moći da utičemo na kvalitet? E,
To je ono što je najgore pitanje. Pošto se dešavalo onaj aflatoksin čuveni i tako dalje, pa se sve i svašta pričalo, što je opet bilo bez veze, ili je bila resavska škola, pa je neko prepisao zakon Evropske unije, a je li je kod nas bilo dozvoljeno 0,5, a u Evropskoj uniji je 0,05, ali ne zato što je to štetno, nego zato što se time Evropska unija štiti od američke trgovine, to jest plasiranja njihovih proizvoda. Aha, od uvoza američkog mlijeka u Evropu. Pošto postoji, generalno ja i moje kolege raspravili sa ministarstvom, pošto oni uvijek su vikali, kad god mi nešto tražimo, prva rečenica je, ne može to tako. Prvo što god krenete da razgovarate, prva rečenica vam je, ne može. I kad smo mi tražili da se zabrani uvoz, ja znam da mi imamo trgovinski sporazum i sa Evropom i sa ovim, u redu je to. I treba da imamo. Ali raznim merama naterate da rade neke analize koje koštaju, pa onda, tražite neke analize na ohra toksina, na primjer, ili neke druge toksine koji su prisutni na severu zbog vlage, ali mi smo suvo područje, oni su vlažno područje, i tražite uvijek neke stvari kao što se oni brane. Oni su i zato uveli 0,05, zato što ovi ne mogu to da ispoštuju, i onda, nismo prekršili trgovinski sporazum, ali, izvinite, naša država traži ove standarde. I vi ste tako zaštitili svog domaćeg proizvođača. I to tako rade pametne zemlje i pametni ljudi. A naši viču samo, ne, to ne može. I onda su prepisali, to je klasična resavska škola bira, prepisali su zakone neke iz Evropske unije, onda je to neko iskoristio i pročito, izmanipulisao s time i onda je buknulo u javnost, Bože me te sačuvaj kakvi naslovi su sve pisani. To je bilo strašno. Tako se ne vodi država. To je ono što ja, ovo je što sam izjavljivao, ovde se mi igramo države. Nažalost, ja koliko vidim, kao da su šibicari došli, tako se radi. Mislim, apsolutno ja ne vidim. Ipak je skupština ili ti ministarstvo dom gde treba da sede akademski građani ili ti intelektualci, ljudi koji treba da donose neke zakone, da znaju neke stvari, da poznaju problematiku, da saslušaju, da znaju da saslušaju, to je prvo i osnovno. Ili, a posle domaći, to ili da domaćini. Ili domaćini. Koji se domaćinski ophode prema onome što, je, što imaju. Pa, vaša država, ako vi vodite državu, to gledate kao svoj, to je isto kao kad bi ja svoju porodicu stavljao. Taj deo mi fali, čak mi ne treba, za poslanika mi čak ne bih, ne smeta mi da nema diplomu, znaš. Da, i mene, Da znaš da je onako dobar čovjek, da je domaćin. Ma da radi, da hoće da uradi nešto za ovu državu i da se bori za svoje građane, prvenstveno da se boriš. To je meni nevjerovatno da to apsolutno nikome ništa ne interesuje. Pa zato smo došli do ovde dok smo stigli. Mm-hmm. Finansirali su im se razne fabrike. Davali su im se, po Pančevu su im davali placeve, džabe, koliko ćeš hektar, dva, ili su možda nešto sitno naplatili, pa onda si ih oslobode poreza, pa im onda još daju 5000 eura po radnom mestu. Nisam ja to izmislio, to ima, to je javni podatak. Jel? A ja kako državljanin Republike Srbije, privrednik ovde, oderu mi kožu s leđa. Niko mi nikad nije dao ni 5000 eura, niti mi je dao komad zemlje. Ništa ne dobijem, nego mene uzjašu pa mi oderu sve što imam i kožu s leđa ako mogu, ako bi mogli i to da im skinem. To je bruka i sramota, moje lično mišljenje. To je, tu nema opravdanja nikako. I ne samo i mlekare domaće koje su u Srbiji generalno i fabrike koje su srpski domaćini gde nešto negde proizvode ili fabrika naša domaća koja nešto proizvodi, oni ništa ne dobiju od tih benefita. Ali ako ste stranac, nema problema, šta god hoćeš. E to je sramota. Ali to je stvarno velika sramota i to nas je generalno jedna stvar zašto nas je dotuklo i što su u nepravilnom položaju i naša privreda i strana privreda. I onda kako vi da se takmičite ili da se borite ili da izdržite bilo kakve udare i krizne momente, mi da smo jaki i kao proizvođači, možda bi da imamo snage, pa mi bi snosili verovatno jedan deo tereta kada je krizni moment ovakav preloman ili tako dalje. Ali šta sad? Ali socijalni mir, znaš, svi ti koji su došli u gradove, trebalo ih je negde zaposliti, bila je ogromna nezaposlenost i onda su oni rešili da to reše sa tim fabrikama
i lepo zaposlite u fabrici na neki ono super nisku cenu, onda ti dođe banka, zabode ti karticu i dva kredita i ti ćeš da ćutiš i da radiš. Vidiš da su, da su našu privredu razvijali naše domaće proizvođače i našu primarnu proizvodnju, zaposlili bi mi te ljudi. Nije to problem uopšte. Potpuno pogrešna politika, potpuno pogrešno je sve. U principu ja isto ovo što slažem se sa tobom, čak i ne mora diplomu da ima, ali mora da bude dobar privrednik, da je nešto i u životu uradio, iako je uspešan. Taj ako zna da vodi firmu ili bilo kakvu farmu ili bilo kakvu proizvodnju ili ako je u nečemu bio uspešan, taj će znati i državu da vodi. Država je jedan vid neke firmice, jel? Pošto smo mi ekstrapolirano mnogo više nivo. Da. Samo što je nas je toliko malo, stvarno je smešno da naša država nije mogla da funkcioniše i da zarađuje pare iz poljoprivrede. Šta je nas? Mi ne možemo da snabdemo jedan market u Kini. Jedan, samo jednog vlasnika. Znam. Mislim, i sad ti nisi sposoban za jedan market da odradiš, napraviš kintu i da napraviš lov, to je stvarno sramota. Da ovde napraviš primarnu proizvodnju, da napraviš finalni proizvod i da guraš u tih par zemalja koji su milionske milijarde, imaju ljudi, i da živiš kao car. Dobro, ali aj sad ovako, znači mleko koje krene sa tvoje farme ima i otkup, pa ima prerađivača i na kraju ima neki trgovinski lanac i cena, to je druga strana, cena od, upravo to, znači taj tvoj, ta tvoja cifra i dalje postoji, samo odlazi na pogrešno mesto. Drugi grobari srpske privrede su ovi trgovački lanci, ako ćemo realno. I od kad su došli trgovački lanci, tu je opet nastao taj ucenjivačka politika i njihove načine poslovanja. Kada smo mi tražili od ministarstva, i pošto oni imaju kontrolu nad svemu, imaju inspektori, imaju inspekciju, imamo podatak da su bile marže čak na mleko i mlečne proizvode od 40 do 45%. Eto gde vam je jedan deo profita. I normalno opet država, pa mi ne možemo da se mešamo. Mislim, odmah vam dajem odgovor države. Mi ne možemo da se mešamo u privatan kapital. I to je završena dalja priča. Mlekare kukaju kako im plaćaju na 90, 120 dana. To znam. Pa onda kukaju kako i... Mada nije tu moj problem da ja rešavam. Što se nisu oni udružili pa rešavali taj. To je njihov deo posla bio. Ja razumijem da i oni imaju neke probleme, plaćaju police, plaćaju te neke stvari koje su apsolutno van marži, još pride. Izlistavanje akcije. Tako je, sve znaš. I onda je... Ulistavanje ili izlistavanje. Onda su to trgovci. I mi smo tražili baš zato države, kada smo poslednji put, kada sam ja bio i u Ministarstvu trgovine i Ministarstvu poljoprivrede, pošto je nadležno Ministarstvo trgovine za te marže i... I onda krećemo od cene koja se plaća sada ovde, na primjer, od 40 do 60 dinara, možda ima i od 30, zavisi kako, gde po Srbiji. To je mleko, kažemo, to je mleko na farmi. Sada se plaća, to vam je cena od do. Znači, kako, kome mogu da, kome hoće da plate, da li imaju konkurenciju, da li nemaju, da li neki zapećak u Srbiji pa neće da mu plati, ili ne mora da mu plati, opet se i dalje su tako ponašaju. I onda ti je cena u Srbiji od 40, tipa 35, 40, da me neko ne uzme za zlo, možda ima i za 30, kako gde, pa do 60 dinara, sad već ide i na 70 ovaj mesec, septembar, i imate sad tu cenu, a u prodavnici imate cenu mleka, litar mleka već stiglo na 140 dinara, jel, koliko li je? Od 140 dinara vi imate, od jedne litre mleka imate i pavlaku, pošto vi kupujete mleko sa 2,8% mlečne masti, a mi proizvođači ga proizvedimo sa 4, 3,8, 4,2, 4,5, tako da lepo prerađivač malo to odstrani, tu pavlaku napravi, pa onda to mleko proda ili proda jogurt i pride ima 1 do 1,5 deci pavlake od jednog litra mleka. I onda se tako prave neki... Mislim, nema tu mnogo manipulacije, samo kažem, prave se više proizvode, mnogo profitabilnih pavlaka je sad, boga mi, izuzetno skupa. Tako da on od jedne litre mleka napravi tih, ako ga proda trgovcu za 100 dinara i tu pavlaku za jednu rešinu možda 50-100, da ne licitiram, sad nemam ovde cenovnik pa da izračunam, nije to teško izračunati. On uzme na litar mleka, ali... pride 150 dinara i plus trgovac uzme još 45% i eto to građani to plate. I mi smo zato tražili
opet smo hteli da budemo društveno odgovorni, to mora da napomenem, zato što mi smo uvijek se trudili stvarno, ono, i mi, jel smo i mi gledamo nas isto i kao građane, imam i prijatelji, kolege, kumove, jel, koji ne žive od tog posla, ali kupuju i rade druge poslove. I onda i kad smo pričali u udruženju i kad smo se skupili, ajde, tražili smo, bukvalno jedan lep smo paket napravili, da država izađe sa zaštitnom cenom mlijeka. Da zaštiti primarnu proizvodnju. Onda da Ministarstvo trgovine izađe sa ograničenjem marže, iz tog razloga da se ta marža podeli, da ne bi moralo da se podigne u prodavnici jako puno cena mlijeka. Neko ode 10%, a nema da ode 50 ili 100. I za svakog je tu bilo mesta. I imalo je način raspodele, samo što ne bi onda zarađivali po 50% ili 40%, nego bi zaradili možda 20% ili 15%. I onda svi da podelimo taj deo, ovaj krizni trenutak, i da polako dok se sve to malo, možda i plate odu i tako dalje, da se to sve ide nekako laganijim tempom. Ja bih to radio za svu hranu proizvedenu u Srbiji. Mislim, ne samo za mleko. Da, mi smo ovo predložili generalno. Mislim, to ste mi predložili, ali meni je to logičan pristup. Znači, mi se stalno ložimo na one markice, ono proizvedeno u Srbiji i ostalo. Znači, za sve te, daj podsticaj za to i da se upravo uvede takav neki sistem. Yes. I da ja znam da hrana koju sam kupio je proizvedena u Srbiji, made in Srbija. I to je bilo jedno isto od stvari, to smo ranije isto tražili, da se obeležava domaća proizvodnja i domaća. Imaš sigurno podatak da si iz Argentine uvozilo meso. To da se sećam. Sećaš se svega, ovaj, kako se zove, onda to ode u raznorazne kobasice i niko ni ne zna šta je pojeo generalno. Ako nas je zabranjeno, da, mi imamo još pride zabranjeni, mi ne smemo da koristimo GMO hranu. Čim ne koristite GMO hranu, ona je daleko skuplja. Naravno. Pa opet vam je skuplja proizvodnja mlijeka u Srbiji nego u Evropi. Tako da je, generalno, ja jesam za to. Ja se slažem da ne znamo ne konzumiramo GMO. Mi ne znamo ako prerađivač uveze mlijeko. Nemamo pojma. Mi nemamo pojma kako je to mlijeko. To je sad onaj deo što si mi postavio pitanje kakvog je kvaliteta. E, to je dobro pitanje. Ili oni imaju pravo možda da koriste neke stvari koje mi nemamo pravo da koristimo. Imamo hranu koju možda GMO porekla, imaju pravo, mi nemamo pravo da koristimo. Tako da, a to verujte mi da neće ovi da gledaju, da proveravaju i ispituju. To će da uđe i da se uveze. To ne smiju možda ni da pitaju. To... Ja, provjerit će ga na kraju pred prodavnicu zdravstvenu ispravnost i ako prođe neke standarde. Mi smo radili čak i uzimano je iz, neću da imenujem koja mlekara je radila analizu, iz Lidla pilo s mleko pre 6 mjeseci tipa i u mleku je bilo 8% vode. I smo se mi pitali kako može biti ta cena, mislim, u Lidlu. Mleko. Kako miš 8% vode? Pa voda i mleko ne mogu da se pomešaju. To je ono što je vrlo zanimljivo. Aha. I sipana je voda, znači u litar mleka sipa deci vode i... I to je eto, to. To je to. Rešio problem čovjek ceni. Mm-hmm. Tako da je... A kako se onda odmašćuje mleko? A to se radi sa separatorima i centrifugom. Aha. To je legal, to, mislim, to je okej proces. Tu se ne dodaje ništa, nego centrifugom se odvaja mlečna masnoća i onda se pravi puter, pravi se... To je samo tehnologija. A ovo je bukvalno sipano. Jel vi kad sipate, evo, tačno sipate u 100 litara vode, sipate 10 litara, u 100 litara mleka sipate 10 litara ili 5 litara vode. Ako sipate 5 litara vode, pokazat će vam 5% vode. Znači, ne može da nikada se pomeša voda i mleko. Koliko god to na izgled, izgleda tako, ali odmah mali laktani ili bilo koji već aparat odmah izbaci. Tako da to je kontrola i za nas, proizvođače. A mleko u prahu? Mleko u prahu... Kad tu pogrešiš sa vodom, to je sa... Pa ništa, to se osuši posle, da. Ali to mlekare onda vode računa. Jer oni generalno prve gledaju, rade ispitivanje mleka. Vi kada mlekara dođe po mleko, radi, uzima odmah uzorke. I ti uzorci se prvo analiziraju, pa onda idu u proizvodnju. Tako da nema tu mnogo manipulacije. Ja ako sipam vodu, meni odmah sutra jave koliko imam vode u mleku. Mislim, neće to niko da plati. I to je i sasvim ispravno i u redu da se mi razumijem. Dobro, i ovamo su našli, znači, vodu u tetrapaku. U tetrapaku obično mleko. Tako je. A to ono kao običan potrošač, ali ne može da vidi na oko? Ne može. Kad sipa? Ne, mora da ima laktan ili taj uređaj koji radimo kontrolu tih mleka i to je to.
To mi nemamo ideju šta tu sve može da... I onda ljudi, ja pa idu zato što je jeftino. Ja i to razumem. Ljudi teško žive, male su plate i on gleda kupi što jeftinije. Ali to je sramota ove države što to dozvoljava. Eto, to je ono zašto mi pričamo sad i sedimo ovde i objašnjavamo neke stvari da ljudi shvate zašto je nešto, ne može biti nešto džabalesko. Prosto je nemoguće. Znači da nešto nije, bre, ljudi u redu. I meni je žalosno što ljudi možda ne mogu da priušte, pa mora da hrane svoju decu neki put sa tim stvarima. Verujte da mi je žao, jer ja sam prvi, radim tu hranu, ja je proizvodim, i meso i mleko, i jako vodim računa šta kući donosim. I to ljudi jako malo znaju, pogotovo u Beogradu gde se ljudi baziru na druge poslove i neke stvari ni ne znaju, neki koji nisu sa sela, ima ljudi koji su stari dograđeni. Ili dovoljno samo da prebrzo žive. Ili prebrzo žive. Samo dovoljno da prebrzo žive i da to rade onako kao uz ono, posao uz put. I to je jako žalost. I onda ne kapiramo da imamo najveću stopu smrtnosti, najveću stopu kancera i svega ostalog. Tako je. To je sve kao i što je kod tebe kompleksna priča, tako je kompleksna priča naših ono svih života i gde smo ono došli, a između ostalog većina tih stvari proizilazi iz loše hrane. Da, prvo i osnovno, odatle se kreće. Ili to je nešto loša najviše hrana, što svakodnevno voda unosimo i što se taloži u nama. Loša hrana i voda i to je dovoljno, ti je to početak je za sve to. Jeste, sad smo bukvalno ispretresli i došli smo do kraja i zaključak je, mislim, surov, ali je prosto tako. I zato treba ceniti i držati domaću proizvodnju, jer na nju može da se kontroliše, jer onda je tu država, tu je kontrola, tu se rade programi mera i tako dalje. Mi imamo programe mera koje radimo svake godine, da se ispita zdravstveno stanje, znaš, to se prati kad je nešto u državi. A ti kad nešto uvezeš, nemaš pojma šta si uvezao, ni šta si uradio, ni odakle je stiglo, apsolutno nemaš nikakve podatke. E, zato je to što svi rade pametno i čuvaju, to je primarna proizvodnja. To je osnov, ključ svega. Pa onda idemo dalje. Sad si nadovezao mnogo stvari, generalno, i do bolesti, i do svega, sve to vezano jedno sa drugim. Sve je povezano. Ali apsolutno je sve povezano. Sve je povezano, bukvalno kako se okreneš, ono, za koju god granu se uhvatiš, sve trulo. Jeste, nažalost. Znaš. Tako je. I sad, znaš, sad mi pobegla i misao za ovu nestašicu, to je prosto pakovalo se to što se pakovalo, bilo jeftino što je bilo, ali ne može, nek se ljudi dobro zapitaju. Osto si mi dužan priču širu o celom stočarstvu, jer se par puta se provlačila priča kao da li će biti i nestašica hrane. Imam utisak da ako ide ovim scenarijom koji si ti ispričao, da će ljudi koji žele da izađu iz mleka, pošto je ova godina bila sušna, da onda ne bi trebalo bude nestašice hrane, ali kakva je situacija sa svinjama, sa ovcama i sa ostalim? Ne pratim toliko, iskreno da ti kažem, sada i drugi segment svinja, ali dosta je opalo, koliko vidim i mnogi živinari su batalili posao, ali ono što je još, što sam ti ostao dužan, ajde, pretresli smo zašto treba se subvencioniše, ajde malo brzinski opet da se vratim, subvencionisanje na zapadu. Odmah da uporedim neke stvari. Evropska unija daje, sad zavisnosti kako je od koje države, od 200 do 600 eura po hektaru svakom proizvođaču. Ja dobijam u zemlji Srbiji sad ove godine, bila je 4000, sad je 8000 dinara za 20 hektara. Samo do 20 imam prava da podnosim zahtev. Što? Tako je graničila država. Po farmi ili po grlu? Ne, po hektaru. Ako imate 20, ako imate 100 hektara, oni vam isplaćaju do 20 hektara 8000 dinara. I to vam je što vam je. A preko dobiju od 200 do 600 eura. Pa onda imaju, Hrvati imaju, ajde, okolina, pitao si me, oni imaju neki plavi dizel, tako se zove, oni su oslobođeni akcize. To sam pročitao, šta je plavi dizel? Pa plavi dizel, zovu ga tako zato što su ga ofarbali stvarno u plavu boju i ne sme da se nađe u nijednom prevoznom sredstvu, znači u automobilu i tako dalje. Ali su oslobođeni akcize. Znači, to samo može da bude u radnim mašinama, traktorima, kombajnima i tako dalje. E, ali pazi, kad sam razmišljao o ovome, kao zašto to da se ne ukine akciza za poljoprivrednike, za naftu, onda sam razmišljao kao, verovatno, pošto su svi u trange-frange fazonu, da je to da bi se sprečio šverc.
I onda to mi je super fora ako je stvarno ofarban u plavo. Da, jeste, to se vrlo lako reguliše. Imaju način, ofarbaju to i to ne sme da bude više u nijednom drugom vozilu. Našli bi naši način da mu vrate farbu. Tako da, to je, tako su Hrvati, ali verovatno i preko se tako isto. Super fora. Da. I onda rešiš, ok, za poljoprivredu je taj dizel, skinemo akcizu i on ide za proizvodnju. Da bi olakšali proizvodnju i umanjili neke troškove da bi bilo to mleko već, ako je već po toj bagatelnoj ceni, pa toliko muku da nekom nešto daš neke benefite. I svugde se u svetu to finansira. Kod nas imamo po litri mleka neku premiju, koju još ti smo dobili za drugi kvartal, naravno. I imamo... Drugi kvartal, znači to je april, pa maj, to je april, maj, jun, da. Sad je već septembar, ulazimo oktobar, trebali su odavno da isplate, ali toga nema još ništa. I imamo neki regres po kravi od tih 25.000 dinara, ali to nam uzmu sve druge službe. Jel, da bi seljak jedan dobio tih 25.000, on na kraju dobije 10-15.000. Zato što platite jednu službu, drugu službu, treću službu, to je ona druga strana problema. Mi imamo toliko sijaset službi koje su nam okačile u vrat, država, jel verovatno, kako im trebaju neke, sad mogu tako da se izrazim, glasačke mašine, onda se oformi, da li je to veterinarski lobi, pa onda neka jedna služba, druga osnovna, regionalna i tako dalje, kao svi nešto da rade, u stvari svi žive na našoj grbači. I mi sad mora da platimo jedan A4 papir od fakulteta, 60.000 dinara, da su to moji brojevi, da mi samo da potvrdu, da je to moje. Pa onda, a vi opet da bi konkurisali za bilo šta, morate ovako, ono na kilo papir, da skupite dokumentaciju, pa onda opet da aplicirate i to sve košta. Pa onda, pride svega toga, uveli su proizvođača mleka i seljake u sistem PDV-a i tako dalje, i tako dalje. I tu kreću neka nova maltretiranja. Ljudima sedne inspekcija što su deci kupili patike. Ovi ljudi ne shvataju da su ovih država navukla da budu preduzetnici, a oni ljudi nemaju pojma za to, jer ipak su to ljudi koji su se bave nekom primarnom, zašto se zove primarnom proizvodnjom, i sad vi hoćete fakultetski da obrazujete te ljude koji onda je te odide na fakultet, on bi otišao na fakultet i ne bi radio taj posao. I to su taka maltretiranja iz institucije u instituciju i to država samo namet, daj, otimaj. To je ta poenta što je pride crklo to stočarstvo i uništeno. Druga stvar, ono što se dotaklo hrane, pitanje je, pošto je ova godina bila sušna, mnogi nisu uspeli, ono što sam pričao za celu godinu, da pripreme hranu. Znači sad tu se vaga da li neko ima do januara, da li neko ima do marta, to je sad već problem. To će biti sad problem koji će se tek odraziti, ko će koliko moći da izdrži, jel? Ili ova godina bila taka kakva jeste, država opet neće da proglasi elementarnu nepogodu, niti to da rešava, nije mu interesu, niti ih interesuje, ne mešaju se apsolutno svoj posao, tako da smo mi opet na milosti i nemilosti, ko preživi pričat će. To je taj druga stvar. I opet se vraćamo, ono što mi postavljaš, kako, šta, nestašica, svega od repromaterijala do svega, sve to utiče, kako će biti sa gasom, koliko će košta veštačko đubrivo. Ja to sad mogu samo da nagađam. Da, gas nisam ni pominjao, čoveče. Tek u tome nisam ni razmišljao. Mnogo je, znaš, i dok pričamo, ja i neke stvari zaboravim, ima toliko tu stvari koje... Veterinarski lobi, bre, tog država u državi, oni rade šta god hoće. Toliko nekih, mi radimo neke stvari, plaćamo potrebe da to radimo, ali opet treba da se neko finansira. Odvodnjavanje, čist harač, ne znamo zašto. Plaćamo odvodnjavanje, vidi, ajde da razumem tu da ima kanala, da je rađeno, da je izlačeno zbog močvarnih delova, ali uglavnom u 90% ili 80% ljudi, bre, kako crno odvodnjavanje, bre, mi imamo sušu, mi kao naplaćamo neko odvodnjavanje. Mislim, strašno šta se radi, ali samo uzmi, sedi u kola, odi u Novi Sad, uđi u zgradu, ja ne znam, to je DTD ili šta, kako se zove to, Bože, ostao mi mozak, ministarstvo za vode. Vode Vojvodine, da. E, pa da vidiš ko je tu zaposlen i šta se radi. Pa će ti biti sve jasno. Da ja ne pričam bolje. Već jasno.
To mi finansiramo. I tako dalje, i tako dalje. Taj sad ja da ti ređem sve, šta god hoćeš da ti žao mi da ti spisak donesem da vidiš šta sve plaćamo. Ja ne mogu da se povatam više sa računima gde i šta kome treba da platim. Jer to samo neki nameti, samo nešto, ajde da plati ovo, plati ono, plati ovo, plati ono, samo nešto curi od tih službi, da li došli, pa da, pa je bila program mera da je plaćala država, da bi to strasno stane, pa su opet i to prebacili da plaćaju proizvođači. Tako da mi apsolutno sve plaćamo. Da ne pričamo struju, vodu, to se nismo ni dotakli. Struja je toliko enormno otišla, kao ne poskupljuje. Tako da ja nemam pojma i svaka čast svakom proizvođaču koji je do sad i preživo i radio i mojim kolegama koji su se borili, majke mi, neki put me glava zaboli. Jako je teško kad uđete u ovo kolo da izađete, suviše su veliki tu krediti i investicije i da znaju ljudi da za jednu sad da hoće neko da se bavi time, samo za objekat, oprema i neke stvari da napravite, treba vam 10 do 14.000 eura po kravi da bi počeli neku proizvodnju. Plus da kupite stoku. Znači to vam je objekat oprema kad saberete. Pa vi računajte za 100 krava koliko vam treba para. I onda uložite tolika sredstva i onda vam nije dobro kad krenete da radite taj posao. I zato kažem u Srbiji taj posao neće niko da radi. Evo sad sedimo, sedet ćemo možda za koju godinu, neće to da se prihvati niko da radi. Često je rešenje udruživanje kada se imaju ovakvi problemi. Kako je tu situacija? Mislim, nije mi baš najjasnije, zato što je Sanja Bogarski jako puno govorila o tome, vidim da je na čelu jednog od tih udruženja, a opet ona govori da je to nedovoljno. Nedovoljno, jel? Ajde, Vojvodina je malo lakše da se skupi i udruži, ali nas je malo. Tu treba cela Srbija. Aj sad se vratimo, 365 dana radnih od 5 do 10. Kada da se, kad? Da se skupi? Doći ćemo u zimskom periodu možda gde ćemo moći, ali opet taj čovjek mora da nahrani stoku, pogotovo onaj ko je sam, ko to radi sam, pa onda da odvoji neko popodnevno vreme da negde se nađemo i da radimo. I sad taj treba čovjek da izađe na proteste. Kad? To je taj problem. Drugo, nema dovoljno profita da mu rade drugi da se on bavi upravljanjem. A druga stvar, ima malo krivice i naše zbog tog udruživanja. To ja isto prebacujem mojim kolegama da ne mešetare, ne prodaju se za tepsiju bureka. Da, mlekara dinar, uglavnom su mlekare te koje su buškale da se to ne dođe, da se ne udruže, pa se ucenjuju neki kogod može, pa se rade razne stvari, da, ako je neka mlekara zadužila nekog proizvođača, pa ga zove, pa ga maltretira, pa mu preti, onda ovaj se povuče, jel, neće da čovjek, jer to su domaćini, uglavnom ljudi nisu ni navikli na takve stvari, nisu navikli da odu na sud, nisu navikli da ulaze u takve svađe i rasprave da im neko preti, znaš. I sad imaš tu razni sloj ljudi. Ima neko ko neće to da trpi, a ima neko ko će se povuče. A uglavnom su to ljudi koji su, znaš i sam, domaćini, seljak, čovjek pre radi svoj posao i dođe neko da mu se okači na kičmu. Ne ide. Ne voli plavu kovertu. Tako je. I baš je to tako. I sad treba se udružimo u ovako razjedinjeni. Onda svakako opet ima nas raznih. I to mene najviše boli što smo mi tako malo razjedinjeni, umjesto da budemo udruženi i jaki. Možda će to doći s vremenom, pošto svi, i ako neko bude ušao u ovaj posao, ti već novi momci ili žene ili devojke ili kako god, već taj novi sloj ljudi koji će to da rade, ti će da režu olovku dobro. To će biti malo ljudi koji će ući iz profita, iako ima neke matematike. I tu će već malo drugačije da se sagledava stvari i drugačije će možda da se reaguje na neke stvari, ali to će trebati prođe mnogo godina. I mi kao pokušavamo već sad ići na sastanak da pokušamo da sastavimo se, mi imamo neku ekipu ljudi koje se bori i radi, ali razmišljamo kako to
da proširimo, da to napravimo na nacionalnom nivou i moj je bio čak jedan i predlog u krajnjem slučaju za godinu, dve, ako ništa drugo, da osnovimo stranku. Razgleda politički jedino možemo da dođemo bivših do cilja. Točar. Da. Bivših poljoprivrednika. Da se batalimo i da krenemo u to. I veruj mi, razmišljao sam možda je to jedini put, jer ovde se izgleda samo tako može nešto raditi. Inače, apsolutno te niko drugi ne zarezuje ako si neko udruženje, ako si neki proizvođač, ako si neki građanin. To te niko ne ferma. A, pričam za politiku i za naš vodeći kadar. Tako da možda je jedini na taj način da se skupimo i da izaberemo nekoga i za njega da ga podržimo i da neko dođe normalan, ovo što si pričao, neki domaćin, da dođe bar to ministarstvo poljoprivrede da držimo koliko toliko pod kontrolom nekom, da pokušamo nešto da rešimo. Inače ja ne vidim, veruj mi sad da me pitaš, ja ne vidim koji je drugi način. Pa dobro, ja sam želeo za kraj da ti pitam da li postoji svetlo na kraju tunela, očigledno je to jedini način. Pa znaš kako, mi smo uglavnom optimisti, ja sam po prirodi optimista. Obični ljudi ne žele da uđu u politiku zato što kažu ispoljeće se, a vama nije problem da se ispoljate. Pa jeste problem. zašto to sad niko nije ušao? Da, navikli ste da radite i prljave poslove. Mislim, neću da računam ovo što je kao poljoprivrednik Rističević ili neki, to je stvarno, to nije za komentar. Ali baš nije za komentar, čovjek. Prete, ne fara lepo. Jedna tema koja mi je bila važna, koju sam hteo zapravo da ubacim pre ovoga, ali nema veze sad, redosled nije baš isplaniran kako treba, a to je da je često način za uspeh proizvođača i na zapadu, gde je mnogo bolje, kao što si rekao, jeste pravljenje neke male mlekare, pravljenje nekog finalnog proizvoda, jednog, dva, deset par ljudi koji rade primarnu proizvodnju udruži i naprave neki mali pogod da imaju neki finalni proizvod. Stvarno smo svedoci poslednjih 20 godina da su se pojavili neki domaći premium proizvodi koji su stvarno vrhunski. Ja verujem da vaše mleko vrhunsko kvalitet. Da. I verujem da možda da možete da napravite vrhunski kvalitetan proizvod. Zašto se tako stvari ne dešavaju? Prvo, zakon. Odmah da krenem, ja kad sam bio pre, sad nije to bilo skorije, pre jedno 10-15 godina kad sam razmišljao to da čak i finalizujem. Prvo i osnovno, u zakonu je stojalo da mlekara mora biti udaljena 800 metara minimum od farme. Dobro. A svugde na zapadu je bukvalno objekat pored objekta. I zašto je to urađeno? Plastično, brzinski da objasnim. Mleko izlazi iz vimena sa 36 temperaturom. I sad, ja treba trošim energiju da ga ohladim, pa da ga vozim u mlekaru, pa da opet trošim energiju da ga zagrejem. A oni su to lepo sproveli odmah sa 36 kad grejete na 75 ili 80 stepeni, koje je temperatura pasterizacije. Aha, daleko manje energije potrošite, jer najveća potrošnja energije vam je od 0 do 10 stepeni ili do 15, znaju to ko se bavi termodinamikom. Od 15 je mnogo manje energije, ti treba stepeni da zagreješ na 80. Da. Tako da je to sve pametno, sve odavno znaju i oni su to odmah rešili i onda se to sve radi na farmama. Pa to su to neši glupi zakoni. Pa mi do juče, ja ne znam sad i da li danas... To je jednostavna stvar, to je neko, ko zna iz kog razloga. Da mi nemamo pravo mlekomate da imamo. Zakonski ne smemo mlekomate da imamo. Zakonski ne smemo, nemamo prava da prodajemo naše mleko sirovo. Eto ti, to je naš zakon. Kad već postaviš pitanje, odmah da ti odgovorim. I to je sve za čuđenje, ali je to tako. To su bar jednostavne stvari koje mogu se rešiti. Gde počinje Srbija, prestaje logika. Da. Sve je jednostavno, samo ako neko želi da uradi to kako treba. Sve je jednostavno. Jer mislim, kad dođete tamo, gažemo, jao, ne možete, znate zakone. Pa čekaj, ja sedim u domu gde se donose zakoni. Zato ne valja, promeni, brate mili. Zato sam i došao. Da. To je ta stvar koja kod nas apsolutno ništa ne funkcionira. Kod vas ima ove crne tačke, kao. Ja rekao, da. Kao, pa šta to znači? Kao, nikad nisam vidio takav znak. Rekao, pa opasnost na put. Da. Pa što nisu put napravili drugačije da ne bude opasnost?
Logično čovjek postavio pitanje. Ne, imaš znak za opasnost na putu. Znaš. E, to ti je kod nas. To je ta nesreća. I sad, ti hoćeš da radiš jedan posao, prvo kreneš sa problemima zakonskim. Onda, ajde to da rešimo. Dobro, šta je problem rešimo? Osim tih 800 metara? Okej. Okay. I to da, ajde da rešimo i taj problem i te mlekomate i da napravimo mi neka domaćinstva i da ispoštujemo sijaset normi što traži inspekcija da dobijete neke uslove, ne daj Bože. Da. Pošto su nam tražili čak i za krave da imamo hotele. I sad ne mogu da stignem sve da ti ispričam. Da, kad su meni hteli da treba, tražili sam rešenje za registraciju farme, tražili su mi da imam 10 slačionica, da imam hidransku mrežu, koja nema ni selo, ne ja da ga pravim. Tražili su mi ogradu da podignemo kod cele farme i tako dalje, i tako dalje. To je prosto bilo neverovatno. Tako da je to ta problematika i da to prevaziđemo i da uspemo da registrujemo, onda imate problem broj dva, to su mlekare, koje će sigurno kao konkurencija da te udavi prvi Imlek, a drugi ti je trgovački lobi, kako ja da dođem u trgovačke lance. Ili kod nas opet ovi manji trgovci su maltene već opet izumrli zbog ovih trgovačkih lanaca. Ili bi se ja prevezao za domaće, na primjer za mesto to koje jeste, pa da imaš neke manje trgovačke prodavnice i tako dalje, da ljudi mogu da se snabdevaju. I to je sad opet, a treća stvar je, ajde, kako ljudima to, potrošačima generalno, kako im, ja sam čak i razmišljao, ako se sećaš nekad dok su studirali pa su nosili ono mleko u studenti nekad onim staklenim ambalažama po kućama delili, jel? Čak mi to padalo na pamet da probam da radim i taj deo, ali opet me kočila zakonska norma. Znači ono, imaš kupce standardno i nosiš im puno masno mleko, lepo posterišiš i nosiš na kućnu adresu i ostaviš ispred vrata. Sad opet počelo mogu i da se krade, pa kako bi to završilo, to je veliki znak pitanja. Ima neki institut u Zemunu gde ti možeš bukvalno da naručiš, vrde, Novi Beograd, Zemun, tako, ili Batajnice, nešto, baš bukvalno možeš da naručiš kao ako ti treba neka specijalna formula za dete ili tako nešto. Sam video te stare voce, te staklene, baš to, imaju. To imaju kao, i to ti daju prvi put kad kupiš i onda svaki put sledeći nosiš im kao kauciju, znaš. Da. I rade to nešto domaće, znaš, rade pomalo. Mislim na sireve, na jogurte. Da, ali rade to, radi se po Srbiji, kajmak, jogurt, sirovi, sirevi radi se, ali opet je to toliko, toliko je to u malim količinama, znaš, mizerno. Ljudi to toliko pokušavaju da izbjegavaju, ali pazi, ti pored proizvodnje mleka koji ti je ceo dan posao, ti trebaš i da preradiš to mleko koje ti je opet posao. Treba ti proizvodi dovoljno profita da ti možeš da napraviš taj sistem i tu a to ti može, ali opet mora nekako to sistemski da se omogući i da proba, ali to ne može opet preko noći. To su radili, Danci su imali razvoj stočarstva, sećam se, pošto je moj otac bio radio u institutu i poniko iz te poljoprivrede, pa kad mi pričaju iz tog vremena 80. godina kad su oni kao institut putovali po svetu, jel, oni su tada imali razvoj stočarstva za narednih u Danskoj 100 godina. Kompletno plan. I pazi, i išli su tim planom. E, to sve zakonski regulisano. I ti sad, kogod da dođe na vlast, ode, zakonom je to regulisano. Ne možeš ti tako da menjaš. I to je to tako pametno urađeno. I sad, ovi su promenljiva kategorija. Kogod da dođe, ode, mora se držite te politike. E, to je poenta. Cijela priča. Mi nemamo razvoj za sutra. To je ona druga strana što nećemo stići da pričamo da mi nemamo apsolutno nikakav razvoj, strategiju, bilo čega za sutra, kamoli za nešto 10 godina, 20, 50, ne daj Bože. E, tu je jedan veliki problem. Odmah da ti kažem, tražili smo mi jedno pre par godina da se uradi regionalizacija. S tim sam podrazumevao kad sam to izjavio, da ako je Vojvodina primarna za proizvodnju mlijeka, gde se drži Holstein rasa 98%, koja je mlečni tip goveda, finansira i mlijeku proizvodnju. Srbija je simentalska rasa ili domaće šareno goveče, gde je 99% ili 98% ti je simentalsko goveče. Ona je više fokus na meso. Ispaša, meso, kvalitet junetine, pošto oni imaju mnogo ispaša, imaju planine i tako dalje. Finansira i proizvodnju mesa. Daj ljudima subvencije za to. I napraviš, ovde je kraj za voćarstvo.
tu finansira voćarstvo. Napraviš kompletnu regionalizaciju, ko što ti u Italiji, ko što ti je, kada ideš u Italiju, tačno imaš regije gde se radi jabuka, regije gde se radi grožđe. Mislim, sve su ljudi, bre, to lepo osmislili. I kad su tako grupisani, onda na toj, na tim lokacijama će logičnije i lakše nići iz ove mesare, sve mlekare. Sve je složeno kao Lego kockica. Hladnjače. I napraviš ostalo. Sve kompletnu strategiju. Da se ne juri ovaj što je proizveo ovamo s ovim što je proizveo ovamo. I napraviš jednu regionalizaciju i znaš gde šta radiš. I tako i dižeš i ta sela i tako to razvijaš i sve će to posle da ide svojim tokom. A to treba se... Pa onda, što ti kažeš, što si dao primer, pošto Srbija ne može da ima velike farme kao u Vojvodini gde je intenzivna proizvodnja, sitna su domaćinstva, zemlja je sitna, usitnjena i tako dalje, nije fizički moguće to uraditi, ali oni imaju zato drugu prednost, pašnjaci, livade, planine, iskoristiš taj moment. Da, da, što opet isto daje svoj šmek. Isto daje svoj šmek i čuvaš prirodu tako što će ona automatski da se đubri i tako dalje, i tako dalje, već kako, zašto postoji stoka i goveda ili ti bilo koje životinje. I to finansiraš. Ja sam, znaš koji dobio odgovor? Ne možemo to da uradimo zato što je to diskriminacija. I onda sam se ja prekrstio lepo. Ja rekao, vi ste pobrkali lončiće. Rekao, to nije nikakva diskriminacija. Znam se šta je diskriminacija. To je regionalizacija. A ja to sad vam crtam i objašnjam. Stvarno, ako vi niste to kopirali, ne mogu. Pa nije diskriminacija. Nije zabranjeno tebi u Pančevu da gajiš goveda za hranu ako ti želiš. Mislim, nije ti zabranjeno. Nije zabranjeno. Ali je struktura subvencija tako da, podeljena. I ti kao država onda napraviš, ovo je Srbija, evo imaš ovu tu lepu kartu i kažemo, ovo je Srbija, ovde je takav regija. To ne može da se radi intenzivno stočarstvo. Tu nema Holštajn goveda. Tu fokusiramo simentalac. Izvozi se za Italiju, baby beef, izvozi se za biftek. Naplatiš ga lepo kao finalni proizvod. Eto, para kao šodera. No, samo to uzmeš za slikaš taj kraj gde je to goveče raslo. Da, i kakve nam je uslov. Priroda. Znači, dobiješ organsko, zdravo, reklamu. Fenomenalno, dobro naplaćeno. Mislim, šta ćeš više? Borovnica ne može kod mene da se radi. Borovnica traži kiselo zemljište. Gde je kiselo zemljište? Tu. Radimo borovnicu, ovde radimo. Mislim, sad sve to može lepo da se napravi. Ok, država je fokus ovde bacila na taj region. Za to mi subvencionišemo u tom kraju to. Zato što je to podnevlje odlično za taj proizvod. I napraviš to što ti kažeš, lepo se. Onda se svi grupišu gde treba, svako će tu da napravi šta. Jel tu treba, tu će mesari da dođu u koje meso. Hladnjače će ovde ako ima povrće. U stvari voća i tako, povrtarski kraj. Gde su reke odmah blizu, tu napraviš povrtarske krajeve. Sve se to da lepo složiti, samo malo, ali pazi, malo pameti treba. Ništa više. Zamisli koliko je onda deficit kod nas pameti kad ne mogu da dve stvari urade kako treba. Da. Ali dobro, ti bi se bunio isto da tebi dođe neko sa državnog nivoa da kaže sad pančevački kraj je definisan za svinje. Nije, pa, ali... Vidi, nije, zato se pravi ona razvoj strategija za 50 i 100 godina, da ljudi lagano za 100 godina da znaju šta je plan. Se napravi plan. Da bude izvest. I onda idemo, znači imamo vreme, 50 godina, 20, zavisi za šta, koliko treba zna se, koliko treba za kravu, koliko treba za voće, koliko treba za ovo, koliko treba za ono. Napravi se plan i idemo ka tome, ne odmah da ubijem ja bilo koga. Sad, raditi sad to. Sad svi znaju da je lešnik 7 godina i nikome nije problem da investira na 7 godina. Zna se da je 7 godina. Jer on godina, zna da će da krene izvoli, da dobit ćeš subvencije ako u tom kraju to budeš radio. Ovde te nećemo za to finansirati. U Beogradu će da te finansiramo za ovo. Ali u Pirotu će da te finansiramo za ovo. Idi radi u Pirotu. Niko ti ne brani. Nemoj da seješ, sadiš lešnika u Beogradu. Sadi u Pirotu, jer tamo dobiješ subvencije za to. Razumeš? Lepo se uradi regionalizacija i lepo to u narednih 50 godina, 20, 3, nebitno je, polako praviš, niko nije preko noći ništa uradio, nijedna država nije uradila preko noći, a zato postoji taj razvoj, ta strategija, taj plan koji se prati i radi i onda ideš kod tom i onda kad sve to posložiš, skockaš, onda sve funkcioniše kako treba. Vrlo jednostavno.
Mislim, tako svaki privrednik gleda, jer svako od nas ko se bavi privatnim poslom gleda kako će da vodi neku svoju, da li mikro ili makro firmu, ali generalno svako tako pravi neke svoje pozicije i razmišlja. Mislim, svako normalan. I pokazuje stabilnost i izvesnost. Tako je. Da neko može da planira i da ostane. I onda planiraš i za stanovništvo, možeš da vodiš račune i o robnim rezervama i o... napriš ako treba i neke kvote ko što su radili preko da bi kontrolisali tržište. Sačuvaš nešto šta je višak tržište, dobro prodaš napolje, što, koliko potrošnja kod nas, statistika, toliko se troši toga, to radiš za... Stimulišeš premium Srbiju, proizvode. Stimulišeš, a ostatak na tržište gde zaradiš. I prosto se sve to lepo složi kao Lego kockice. Da nije jednostavno. Pa jeste. Ali žalosno što nije tako. Ali može da bude. I volio bi se tim da završim. I ja isto. Hvala puno. Hvala tebi. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa Dejanom Trajkovićem. Eto, hteo sam da odgovorim zašto nemam leka, manje više sad, svi već znate, ali sam želeo da prosto napravim više prostora za Dekija da ispriča genezu svega i nadam se da smo uspeli da završimo na jednom malo svetlijoj sceni, na jednoj svetlijoj priči, pa valjda će to da bude motivacija za neke nove ljude da kreiraju nešto novo ovde. Hvala vam što ste nas gledali, hvala našim sponzorima, Beans Coffee s kojim sam razgovarao sa Dekijem i MVP workshopu koji deo doduše tehnološke budućnosti kreira u Beogradu danas. Ostavite nam neki share, like, subscribe, preporučite nas prijateljima, podržite nas, a i vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao, bye, bye.